U samom startu možemo da znamo da je kriza ogromna kada kompanija fazom pola sata svog vremena posveti laptopovima. To mi je apsolutno neverovatno i napretku u mobilnom segmentu kojeg apsolutno nikoga ne zanima, osim onih koji baš moraju da to kupe. Ali očigledno da ćemo ovu godinu, odnosno 2022. godinu, izgleda provesti u maniru laptopova, zato što što se tiče konkretno hardvera, još uvijek ništa nismo dobili, ono što možemo da kažemo da je ono, wow, ovo je super. Makar ne iz ove prezentacije koju nam AMD rekao. Prva stvar, dobijamo 6500 XT grafičku kartu, znači napokon low-end segment grafička karta, nešto što smo tražili zadnje dve godine bukvalno. I svi mi kojima se smučio taj RX 570, RX 580, želeli smo sljedeći korak, želeli smo bolje performanse za te niske pare, što se kaže, i AMD nam to neće dati, to je očigledno. Ono što sam video na onim grafikonima je tragikomično najiskrenije. Ja sam mislio da je ona neka vrsta prvoaprilske šale. Ali onda smo, onda sam ustanovio da zapravo nije. Oni su izbacili, odnosno izbacit će 6500 XT grafičku kartu koja je u suštini RX 580. Negde između RX 580 i RX 590 po performansama. Za pare koliko košta RX 580, odnosno RX 590. Što mi je neverovatno i stvarno ne znam šta mislim s ovime. Ali svi koji su želeli da pobegnu od tog RX 580 prokletog, od tog Polarisa, neće dobiti upgrade zato što je ovo praktično Polaris samo u Navi izvedbi. Znači, to mi je neverovatno. Cena grafičke karte je $200, znači prevedeno na evropske cene 200 evra. U dinare prevedeno 24.000 dinara, a što se tiče realnih cena, znači očekujemo između 30 i 35.000 će koštati RX 6500 XT najvjerovatnije, ukoliko ga bude uopšte bilo na stanju, jer ne znamo da će ta grafička karta uopšte biti dostupna, pošto, kao što sam rekao, ako bude majnovala kao 5000, odnosno RX 580, vjerovatno nećemo vidjeti 6500 XT nigde na rafovima, što je apsolutno poražavajuće. I zaista neću trošim reći, u svakom slučaju to je to, shvatite kako želite, idemo dalje, nastavljamo. Neću da rentujem, treba će mi 7 godina završiti onda ovo što sam teo da započnem, idemo dalje. Najavljen je, odnosno napokon znamo kada izlazi i kako izgleda takozvani Zen 3D, nešto čemu se pričalo zadnjih 6 do 7 mjeseci unazad non stop, svi na internetu su pričali, svi tech influenceri su pričali AMD donosi zverske Zen 3D procesore, samo što nisu stigli, tu su iza ćoška, evo nas stižu odmah, bit će gomila, bit će svih mogućih varijacija. Na kraju što smo dobili? Dobili smo samo jedan Zen 3D procesor. U pitanju je Ryzen 7 5800X 3D, tako se zove procesor. Znači, urnebesno ime, bolje su nazvali samo XT, ali očigledno su želeli da bude taj 3D. Vjerojatno zbog marketinga je bilo bitno da se zove 3D. Performanse tog procesora, po onome što su vidjeli, zaista deluju fino. Znači, vidimo u suštini upgradovani 5800X sa tim dodatnim 3D cache-om, što je zaista jako lepo. Međutim, ono što se meni ne sviđa je to što nismo dobili 5600 verziju, nismo dobili 5900 verziju. I nekako, ovo bukvalno deluje kao nešto čisto, eto, jedno smo bili tizovali, objavili smo ga čisto da ga objavimo. Razočaran sam, ali nisam samo ja, verujem i gomila vas koji ste vidjeli ovu vest i pročitali, jer jednostavno svi su očekivali da ćemo dobiti jednu završnu Ryzen liniju koja će poslati AM4 socket u penziju onako kako dolikuje, ali nažalost iz nekog razloga verovatno manjka čipova, 100% je manjka čipova, najveći razlog za tako nešto, to se nije desilo. Što se performansi tiče, ne sviđa mi se u startu odmah što su ga poredili sa 5900X procesorom umjesto sa 5950X, što će reći da iako je brže od 5900, verovatno nije brže od 5950X procesora i onda opet dolazite do onoga pa za koga je taj procesor onda zapravo. Mislim, poredili su nešto kao da je brže od 12900K, znači od 5 do 10% performanse su brže, odnosno od 12900K, po njihovim rečima, naravno, to moram da uzmemo s jednom velikom dozom, onako, odvojenosti od čitave priče još uvek. Ali opet kažem, malo mi je to čudno zato što svi znamo da je 12900K brži od 5950X, a na grafikonima nisu pokazali da je Ryzen 5800X 3D brži od 5950X, nego su ga poredili sa 5900. Tako da mi se tu nešto malo neštima i tu mi je malo onako malo problematično najiskrenije, ne znam što će s time da bude. Ali vjerovatno će u gamingu biti sasvim dobar procesor, to je sasvim sigurno. Ali onda imamo drugu vrstu tog problema, a ta druga vrsta problema je što će taj procesor izići tek na proleće.
Znači 5800 X3 da izlazi tek na proleće za 3 do 4 meseca od sad. Ljudi, ko će to da čeka? 12700, 12900, 5800, 5900, 5950 su dostupni sada. I možete odmah sada i kupite i verovatno ništa nećete izgubiti što tiče performanciji. I ono, nemate razloga bukvalno da čekate taj 3D cache procesor. Znači, bukvalno nemate razloga da ga čekate. I ne razumem, mislim, verovatno AMD ono video da nema ništa od tog Zen 3D-a, da kao ajde moraju nešto da izbace i kao izbacit će tu vrstu procesora, što je okej, ali veliko razočarenje i zaista sam očekivao mnogo, mnogo više. Očekivao sam ćemo dobiti, ne moramo da dobijemo čak ni high-end, očekivao sam low-end 3D cache procesora, nešto će biti ispod 5600X na primjer, ali očigledno ništa od toga u ovoj generaciji i morat ćemo čekamo Zen 4. I na kraju Zen 4 napokon najavljen, pokazan, Lisa Su ga je držala u ruci, pokazala je skematiku, odnosno izgled procesora identičan kao što sam ja izveštavao pre ne znam koliko 6 meseci, znači tu se ništa nije promenilo. Jako zanimljiv dizajn, metalni AM5 socket, zaista sve tu ide u dobrom pravcu, obećan je DDR5, obećan je PCI Express 5, vjerojatno će biti obećano još gomilo nekih novih stvari koje će AMD imati u sinergiji sa svojim pločama. Također još jedna veoma uzbudljiva stvar je to da je AMD napokon prešao 5 GHz, Lisa Su je to rekla, došli smo do 5 GHz, to je jako dobar znak. To znači da će performanse Zen 4 zaista biti na visokom nivou. Međutim, opet tu imamo jednu malu začkuljicu, navodno izlazak druga polovina 2022. godine, tako da, što se kaže, realno prevedeno u realno neko vreme, oktobar, novembar 2022. godine, znači Zen 4 izlazi pred kraj 2022. godine. I to me malo brine zato što po svemu sudeći Intelova naredna 13. generacija će također izaći u novembru ili oktobru 2022. godine i napokon će imati jednu pravu uporednu konkurenciju, jednu pravu uporednu borbu između Intela i AMD-a. Da li će Intelova poboljšana Alder Lake platforma moći da se takmiči ili biti bolja od najnovije AMD-ove platforme koja kažu da će biti nešto neverovatno, ali opet kao i sa svim ostalim moramo da sačekamo da dođe i da vidimo šta će sa time biti. Ali moram da kažem jednu stvar, veoma sam uzbuđen i zaista mislim da će kraj 2022. godine doneti gomilu jako zanimljivih situacija. Mislim da ćemo napokon moći da vidimo ko će biti de facto kralj, zato što ćemo imati obe generacije koje će se vjerojatno boriti rame uz rame. Doduše, moramo to vidimo da li će Intel objaviti Raptor Lake ove godine, čekamo njihovu prezentaciju koja bi trebala uskoro da počne. Ali da, nisam toliko zadovoljan sa AMD-om, očekivao sam da ćemo imati više Zen 3D procesora, što se na kraju nije desilo. Očekivao sam još boljih jeftinih grafičkih karti, dobit ćemo nešto, ali ne znam da li možemo budemo zadovoljni sa time najiskrenije. Napišite u komentarima da li ste zadovoljni ili niste zadovoljni s ovime što ste vidjeli na prezentaciji. Po meni, bio sam optimističan za 2022. Nadao se da će biti bolje od 2021. Ali po svemu sudeći, izgleda ćemo morati da čekamo još godinu dana, očigledno, da bismo vidjeli šta će to 2022. da nam donese najverovatnije, zato što sve što valja je odloženo za kraj 2022. godine, a to mi se praktično ni malo ne sviđa. Tako da, drugari, to je to od mene za danas, vidimo se neki drugi put.